Mi se ne petljamo u njihove stvari, kao što se on stalno pokušava petljati naše. Ustav Bosne i Hercegovine je rekao da policijske snage jednog entiteta ne mogu da pređu na područje drugog entiteta, a da nema saglasnosti toga entiteta. Prema tome, mogu onda, ako on cijene da njima treba taj sastav za povećanje njihove bezbednosti, to je okej. Mi smo procijenili da nam treba. Isto ovo što je malo prije bilo oko predsjedništva, želim da kažem još i ovo. Traži se sporazum da se federalna policija ili neke druge policijske snage rasporede na prostor Republike Srpske. I to se neće. Takvog sporazuma nema. Neće se ni desiti. Ako neko smatra da treba da se angažuje policija Republike Srpske, da čuva granicu, jer su oni nesposobni, takvi kakvi jesu, inertni, nesposobni da obezbede granicu, onda će to policija Republike Srpske uraditi. I ne treba nam nikakva ispomoć. Prema tome, u tom pogledu, oni su slobodni da... Mi im ništa nećemo sporiti. Mogu da imaju što god hoće.